Svrha finansijskog planiranja nije da predvidite budućnost, već da sagledate finansijske posljedice svih svojih poslovnih odluka, povučite prave poteze, izbegnete neke loše. Nažalost, dobar deo privrednika ovde stane što se tiče finansijskog planiranja. Jedna od najčešćih grešaka mnogih privrednika. I ta greška se zove potcenjena ulaganja u imovinu. Znači imamo return on investment koji je, inicijalno smo mislili da je 10, a u stvari je 5. I ovo je jedna katastrofa. Praktično u ovakvom modelu radili bi samo za kamatu uz neuporedivo veći trud i preuzeti rizik u odnosu na bankare. Ako ovde pogrešimo i napravimo previše agresivnu strukturu finansiranja, možemo sebi napravimo opet niz problema bez potrebe. Da na neki način vi vodite firmu, a ne da firma vodi vas.